Hejteri su napali Brawl Stars. Po jaš kanalu, ja sam Krile i dragi moji ljudi, znači ovaj video će biti brutalan zato što sam bukvalno ušao, znači jedan dan u play prodavnicu, me bilo dosadno ljudi, i listao sam i video, bukvalni napad hejtera na Brawl Stars, znači u ovom videu ću reagovat na te napade, odnosno najgluplje i najretardiranije komentare raznih kidara koji su ocenili Brawl Stars sa jedincom i rekli neke budalaštine u vezi njega, znači bit će brutalno ljudi, spremite se, tako da sve ćete vidjeti u ovom videu samo pre nego što počnemo. Više spolazujem na klipu da vam skrana moj kanal. Tada vas čekate. Ostajete, ali sve su besplatni, a već postanite podbi ljudi. Tako da, dragi nas maram, krećemo odmah. Počinjemo, dragi moji ljudi, znači odmah krećemo zato što postoji mnogo kidarastih komentara. Znači, prvi napisao Lazar Drljević, dao je jedincu i rekao: ova igrica je glupa. Imam 11.000 trofeja, a samo 26 brojera. I onda naravno ljudi, ide ona naša klasična balkanska psovka, da ne psujem. Sve u svemu ljudi, ovaj lik je tolika kidara zato što ne znamo je zlatno pravilo za dobijanje brojera ljudi. Pa smanjite igru. U ovom ovde videu, u ovom ovde videu, u ovom ovde videu sam bukvalno pričao, znači samo trebate da smanjite igru gdje ćete sigurno dobiti jednog, ako ne i više brojera. To je dokazano milion puta i dosta vas koji je to probalo, prosto mi pisao komentarima da je to istina, znači samo smanjite igru i nemojte biti kao ovaj kid ovde. Sljedeći kidarski komentar je napisao Piggy Games BL, dao jedincu i rekao: Brawl Stars je najbolji. Ček, šta? Brawl Stars je najbolji, a jedinica? Lol ljudi, koliko morate biti debil da date vašoj omiljenoj igrici jedinicu samo zato što ste debil. Ne kapiram ljudi šta je ovdje svrha, ali svejedno, ovo nije normalno. Evo je već super kidarski ljudi, znači moj imenjak, Kristijan L, je dao jednu jedinicu i napisao: ja volim Pinđur. Lol ljudi, koga je pitao šta on voli od zimce, znači ovdje je svrha da date kocenu i da kažete zašto te dali, on je dao jedinicu i rekao da voli Pinđur. Lol, slušajte ovo ljudi, Č je dao dvojku, odnosno dvije zvezdice i rekao: ćao Supercell, ja sam igrač ove igrice i molim vas popravite ovaj glitch da mi se pas odveže kada igram ovu igricu. Ako mi date jedan povodac bio bih veoma zahvalan i to bi bilo samo to da vas podsjetim da ću dati 5 zvezdica u igrici, ubacite jedan veliki kukuruz koji je veliki poput leda i šupo ga stavite, doviđenja, opet mi se ker odvezao, popravite ga. Oh my god, ljudi, šta je ovo, koji je ovo debil pisao, ja ni sam ne znam, ali on kaže da u Brawl Stars postoji neki pas koji treba se veže, koji jede kukuruz i koji je retardiran. Oh my god, ljudi, ovo je definitivno retardirana, umobolna kidarska recenzija. Sljedeću recenzu je napisala Nikolina Maksimović, dala je jedinicu i napisala: nervira me to pošto igram sa nubarama, uvek izgubim sve i zato jedna jedinica, ali ako počne se trute, mogao bih nešto da vam pričam, ma mrš bre. Mrš, ne marš, nego mrš. Poštovana gospođice, gospođo Nikolina, imate više opcija. Kliknete na ovo i nađete prijatelja i igrate. Ili kliknete ovo, nađete vašeg random prijatelja i igrate. Ili uđete ovdje, hajde neko sa mnom da igra i igrate. Znači ono. Razzvaljiva cc je dao dve zvezdice i rekao: ja dajem zvezde jer kada uđem u 3v3 dobijam nubove. Kada uđem u solo svak se tima osim mene jer ja želim da igram pošteno, odnosno solo, a ne teaming, a u power ligi mi danu. Danu ljudi, danu mi neke retarde koji bi da uzmu brawlera koji se ne igra na toj mapi ili game modu, a također level 1, 2, 3 ili 4. Pepavite, Metzh, Making, i da se ne može više timovati jer je nemoguće pobediti. A ligica je 10 od 10. A ljudi, šta je ovaj rekao, molim vas prosvijetite me, pišite me u komentarima, jer ja nisam shvatio da li on ovo hejta, kritikuje ili voli nešto, ne zna nije šta radi ljudi. Haha, znači ono. Matija Veljković je dao jedinicu i rekao: I hate my life, ili te mrzim svoj život. Lol. Sljedeću recenziju je napisao Stefan Cretković, dao je dve zvezdice i rekao: I am not gay, ili ti ja nisam gay. I šta hoćeš da kažeš time liče?
Defender Lolime je dao jednu zvezdicu i rekao: gubi sam mnogo trofeja, zato svaki dan plačem i boli me glava. I morao sam deinstalirati jesmo loš telefon, ali katastrofa. Ljudi, ja ne kapiram da sam ovdje žali što mi je loš telefon, ili to što plače, ili to što ga boli glava, ili to što mi je cringe ime. Samo ne kapiram, ljudi, znači ne kapiram. Vesna Kovačević je dala jednu zezcu i rekla: grozna igrica, moj brat plače svaki dan zbog nje i ne mogu više da ga gledam tako tužnog. 9 megaboksova je tvorio zadnja 2 mjeseca i ništa nije dobio, a mnogo se trudi da dobije barem jedan. Valjda jednog? I pre svega, znači, za ovu likušu imam da kažem isto što sam rekao i za prvog lika. Smanji igru i onda će ti biti... Nice. Biljana Petković je dala jednu zezicu i napisala: Brawl Stars je najbolja igra na svijetu. Ako je izbrišem, ja se odmah pesan. Da li si ti onda muško, ili je to tvoj profil majke, ili ti nisi baš čitao zato što si dao jedincu, a voliš igricu i ne znam da koristiš telefon, pa... Da, ljudi, da, znači... Strahinja S je dao jednu jedincu i rekao: neće da se instalira. Pokla, ču vas, ako se u narednih 10 minuta ne budem ušao u igricu. Ljudi, bojim se, Supercell isto trebalo se boji, oh my god, trese se, oh my god, trese se i Amber, trese se, mislim, tresu se svi, ne znači što se trese Amber, ali svi se tresem, oh my god, evo ga, ne ilazi, aaa! Svetlana Rakić je dala jednu zvezdicu i rekla: ova igrica je glupa, ja sam htio da resi quest, ali taj quest je bio dostupan tamo radnicima i Brawl Starta, a treba da ih je trmota to u tebi obezbedava i quest. Care, nisam znao da ako kupim Brawl Pass za samo 169 gemova koji je besplatan svake druge sezone, tako ćeš samo skupljati gemove i postati, znači, Supercell radnik, oh my god, ljudi, znači, svi skupljate obavezno gemove, postaćete Supercell radnici jer ćete kupiti Brawl Pass, oh my god, ljudi. Znači, ono, ljudi, definitivno, ovo su bilo isto vrijeme i cringe i retardirane Brawl Stars recenzije. Ozno mi pišite po vama koja je bila najsmješnija i najretardiranija. Ozno mi pišite da vam se ovaj video svideo. I to bi bilo to za ovaj video. Tako da, dragi moj, kao bilo sve za ovaj video, ja sam se on svideo bio s njim ko jeste. Ostaje lepi like. Zukam se kanal i uključite zvonce na plus jednarni video. Tako da, to bilo se za video, a mi se imamo kod narnih klipova. Pozdrav, dragi moji ljudi.